Dobar dan, gledate emisiju Ovo je Srbija, poslednju u 2011. godini. Ja sam Zorana Koršaš-Nikolić. Između ostalog možete pogledati. Otpisani zaživeli u Marenovu kod Varvarina. I to je jedna od mojih najomiljenih serija. Minuti za kulturu. Inspirisani otpisanima, kultnom serijom 70. godina, grupa entuzijasta, filmskih amatera iz sela Marenovo kod Varvarina snimila je nastavak. Pilot epizoda pod nazivom Otpisani na naš način za kratko vreme postala je hit na YouTube. Tihi. Marija. Kao mali sam voleo puno da gledam Otpisane. I to je jedna od mojih najomiljenih serija. Moj drugar Ivan Prle, on je napravio šmajsere od drveta. A opremu, uniforme sam uzeo od komšije koji je oficir u penziji, šlemove na otpadu u Kruševcu i tako smo se skrpili nekako da napravimo tu priču. Nikola, da li je to to? Da, to je Marijina kuća. Premda u Marenovu među 450 žitelja doskora nije bilo glumaca, Stefan ih je sa lakoćom pronašao među prijateljima i rođacima. Ja sam prihvatio to čisto kao igru. Daj da im pomognem u tome. Kako vi sada izgleda? Pa iskreno, oduševljen sam. Iako s početka nisu baš razumeli kuda će ih odvesti Stefanov entuzijazam, glumci su ga poslušno sledili. Scenografiju je improvizovao na licu mesta, sliku beležio fotoaparatom, a ton naknadno nasnimavao pa sinhronizovao baš kao u neka davna vremena. Gospođica Marija. Da, jas. Gde god da odem, po restoranima, bilo gde ljudi me prepoznaju kao ti si Ana Marija, ti si glumila, da. Iznenadnu popularnost doživeo je Ivan koji igra Prleta. Želja mu je samo da u nastavku serijala i on dobije partnerku. Nadam se od režisera Stefana, mog druga, nadam se da će po tem pitanju da kao Prle što je sa Anđelkom kraj reke. Nastavak snimanja planira se odmah iza Božića. Scenario za 10 epizoda Stefan kaže već ima u glavi, ali priču ne otkriva. Za sada je izvesna samo dobra zabava.